Dobar dan, dobrodošle na Žensku TV. Gledate vaš omiljeni TV magazin koji vas vodi na put lepšeg, zdravijeg i srećnijeg života. Čovek razmišlja onako kako mu teku njegove primarne misli. Zato je vrlo važno da osvestimo o čemu mislimo i šta razmišljamo. Jer misli nisu samo neizgovorene reči. One su zapravo energetski tok, imaju veliku energetsku snagu koja kasnije može formirati i vaša životna iskustva. Ukoliko želite da ona budu lepa, onda je važno da i misli budu pozitivne. Zato smo mi tu da vas i danas na to podsetimo. Dobrodošle u još jedno izdanje emisije Sve o Evi. Tanke, bucmaste, čupave, kratkoodlake, ćelave, dugonoge, crne, šarene, ma kakve god bile, najlepše su zato što su mačke. Mačke su od pamtiveka izazivale divljenje i strahopoštovanje. Oduvek su bile pratioci uspešnih i kreativnih ljudi, od naučnika do umetnika. U Beogradu je nedavno održan Mrnjao festival, raj za mačkoljupce. Na festivalu su se predstavili domaći i strani odgajivači, a posetioci su bili u prilici da upoznaju najlepše primerke svoje vrste. Ova rasa je bengalac, to je bengalska mačka, koja je inače ukraštena sa ALC-om ili azijskom leopard mačkom i tako smo došli do ovih finih leopard šara. Veoma je egzotična i dosta je popularna, dosta je ljudi traže zbog te svoje egzotičnosti, te svoje lepote. Bengalska mačka je pomalo divljeg izgleda, ali nežnog temperamenta. Uzgajivači kažu da im ne manjka živahnosti, ali ovim mačkama je potrebno društvo i interaktivna igra. Tako da one nisu dobar izbor za one koji žele mirnu mačku. Inače, karakteristična po tom svom veoma, veoma mekanom i sjajnom krznu. Po tome je dosta karakteristična. Koliko god da je stara krzno, i dalje ostaje jako mekano i to je jako karakteristično i lepo za pomaziti. Jedna od najpopularnijih rasa mačaka koja i nama privukla pažnju, pre svega svojom veličinom, je Maine Coon mačka. Za njih kažu da su mačke sa psećim karakterom. Razigrane su, imaju duboke emocije, plemenitost, dečiju naivnost i upravo te osobine ih čine savršenim članovima porodice. Liče malo poput na pse, jako vole da prate svoje vlasnike, jako vole interaktivne igrice, pa čak i loptice da vraćaju svom vlasniku, vole vodu. Zaista imaju neke karakteristike koje su toliko dominantne za Maine Coonove i koje se ne mogu naći ni u jednoj drugoj rasi, da su zaista jedinstveni. Bitno je da imaju dovoljno prostora za život i za igranje, ali se jako lepo može nadoknaditi i sa šetnjama u parkovima ukoliko se nauče na povoda. Od nedavno mačkoljupci mogu da se obrate i felinološkom društvu Le Petit, koji je organizovalo ovaj festival. Zašto je važno da postoji jedno ovakvo udruženje? Zašto je to važno? Zašto je jako bitno da pravimo izložbe i da imamo udruženje koje je u svetskom sistemu? Mi smo predstavnici World Cat Federation. Prosto, ovo tržište ne zna ništa o mačkama, puno prevara ima. Ljudima se otimaju pare tvrdeći svaka dugoodlaka mačka je ili persijska ili po novom, čak su uviđene domaće norveške ili Maine Coonovi. Svaka plava se zove ruskom, što nije tačno, znači ne može da bude tačno. Rasna životinja je nešto sasvim drugo. Ne kažem, ja sam prva vlasnik domaćih mačaka, one su meni najlepše na svetu, ali svaka mačka je remek delo. Rasna životinja ima svoje određene karakteristike, neko ju je gajio i trudio se da te karakteristike održi, da ih sačuva, a prvenstveno da odgaji zdravu životinju. O čemu budući vlasnici treba da razmišljaju pre nego što udome macu? Kakvog ste karaktera, kakvog ste temperamenta. Naprimjer, volite rusku plavu, ali ste tip koji je mirni, koji nije često kod kuće, koji nije baš toliko temperamentan. Naravno da vam u tom slučaju neko ne bi savjetovao rusku plavu, nego bi vas prvo posavjetovao, kao ako ste neiskusni mačkar, da tražite macu shodno svom karakteru, a ne samo po izgledu.
Ako se posle ovih kadrova još uvek dvoumite da li da udomite neku macu, mi ćemo vas podsjetiti da su mačke dokazano lekovite, da su sjajni dijagnostičari, da smanjuju stres, oplemenjuju prostor i da vlasnici mačaka imaju duži životni vek. Violina joj nije bila dovoljna, iako je magistrirala u Beogradu kod čuvenog profesora Mihajlovića. Želela je, kako sama kaže, da rizikuje i proba nešto novo. I u tome postane mnogo dobra. Upoznajte Sonju Kalajić, jednu od 150 umetnika u celom svetu koji sviraju na stolarskoj testeri. Od detinjstva je želela da svira na stolarskom alatu, a onda su se, kako kaže, na nebu stvorili uslovi i dobila priliku da uči od najboljeg testeraša na svetu, Rodriga Gerea. Međutim, put do njega uopšte nije bio lak. Čovjek živi u Delti Tigri, u džungli. Ja sam putovala, pola godine sam putovala do njega sa dve vozne linije, sa dve linije čamcima da dođem do njegove kolibe, jer on je ovako imao svetsku karijeru, ali je volao da živi potpuno odvojen od civilizacije u toj Delti Tigre, u džungli, u nekoj brvnari. Ja sam tamo morala da odlazim. U samo jednom smeru je 3 sata sam putovala. Dakle, 6 sati sam ja putovala tamo i nazad samo da bi imala te časove. A šta se može se svira na testeri? U suštini može da se svira sve što može i da se otpeva, otprilike. Kad kažem može da se otpeva, mislim na jednu normalnu, ni normalni dijapazon pevačke, otprilike 2 oktave. Sve što prelazi, svaka melodija koja prevazilazi 2 oktave, to je za testeru prosto neizvodljivo. Inače, postoje različite vrste testera, ovo je sopranska testera, ona jako visoko peva, a postoje i alt testere, tenor testere, bas testere, i što je testera veća, to ona ima dublje rezonance. Iako se to ne bi očekivalo, može se vidjeti da sviranje na testeri izgleda kao na bilo kom drugom instrumentu. Sedi se i kolenima se drži jedan kraj testere, dok se o drugom brine leva ruka uz pomoć šrafcigera. Sviranje na testeri, onako posmatrano sa strane, izgleda vrlo elegantno, prijatno, pa čak i lako. Ali da li je baš tako? Ljudi obično misle kao, ma to je lako, to lako izgleda, lako izgleda. Inače, da je lako, svako drugi bi svirao testere. Sonja je prva Srpkinja koja koncertno svira na testeri, ali jedina koja kod nas svira koncertno kastanjete. Kaže da u njenoj muzici možete uživati svuda i da često nastupa. To nailazi na veoma dobar prijem i čini se da ljudi sve više to prihvataju i sve više im je to nešto dopadljivo. U početku su, da kažem, reakcije bile ovako vrlo začuđujuće. Ljudi su često mislili da ja nešto to foliram, što bi se reklo, da ja puštam negde sa nekog tranzistora zvuk, da to nije realno, da je to neki trik u pitanju. Međutim, sad su ljudi ipak shvatili da je zaista u pitanju sviranje na pravoj stolarskoj testeri. Sonja je jedna od retkih umetnika koja se vratila iz belog sveta jer je želela da svoju umetnost, talenat i znanje deli sa svojim narodom i na taj način ostavi trag u kulturnom životu Srbije. Paštrnak je veoma bogat kalijumom, pa zbog toga deluje i kao diuretik, što može pomoći u regulaciji povišenog krvnog pritiska. Sadrži dosta kalcijuma i fosfora, magnezijuma i sumpora, vitamina C kao i beta-karotena. Dodat u hrani ili u predjelu podstiče apetit. Paštrnak također deluje protiv stezanja krvnih sudova. Sadrži jedan poseban alkaloid, nazvan pastinacinom. Taj sastojak pomaže otklanjanju tegoba, bolova u grudima koji nastaju kao posljedica začepljenja krvnih sudova koji hrane srčani mišić. Pomaže također i u slučaju neuroznih bolova koji se manifestuju stezanjem krvnih sudova i grčanjem creva. Sa
Sreća ili, bolje rečeno, radost, nužna je potreba svakog čoveka. Sreća dolazi iz unutrašnjeg rasta, ali boga mi i iz spoljašnjeg rada. Vrlo je važno da napredujete na svim nivoima, ali uz ekipu ove emisije bit će to vremenom sve lakše i lakše. Vidimo se sutra.